ti upali. Sad ću mu jebat mamu. Ovo se zove crveni se da ti ne dobijam ja aplikaciju. Donesem mi pošibicu papira. Ni tvoj glupo, ću mu udarilo. Jedini kontakt nema nije. Šta je problem? Neće za crveni, neće da dobije prvu menstruaciju. Podignite nalog da legnem od iska. Ti. Uno, duje, tre. Samo da priključim, odmah će da krasi. Neće da krasi, gotovi. Čiko je kao... A šta sad ja? Vidite li ima akumulator, samo da... Akumulator da priključi, upalit će odmah. Da, to je to. Osad ćete doći da gurete na kolica kad vas treba nešto. Evo ga. To nije čuk, to je mašina, kura, to je čuk. Nisi kao čuk. Znaš što je to? Sad je kaže, došao pa, idem, sad me ne vidite više. To ti krije. Samo možda dođeš sutra. Kokoške, slobodno sneste ja na njega. Evo, mene izgleda se žike i kućki nama ti. Oh, daj. Slikaj nas. Nešto da bacim ukljum, sad ću Baš tu. Čekaj. Ma neće dok ja skinem ovu pitku, materi, sad ću pojesti, ako me ote ili ko ne ote. Gur. Da, oni kaže gur. Kaže baba došla, kaže gur, kurac. Gur. Tako gur, izgleda da će biti da kurac. Koliko treba 7 miliona? Pa ja neću zarovati skoro 7 miliona. Ako te zaokam u kantucu ovu, neće pa bo. Znaš, moj ga jeba. Ti bi tu te kući. Ajde što Ne strati. znao gdje se stavio, nemoj da troši povri. Vodi ti ja. Znaš ti kući. Pa to treba da ide. Dobro si napomenuo. Da mene nije bilo. To je neki telefon. Nema ni telefona ne. Samo što svetli je majstor oči i... Ako se ne ubije večeras, urvit će se sutra prepodne. Aha. Tu su mi. Da, to je to. Hoćete doći da gurete na kolica kad vas treba nešto.